današnjem moj novi video, s vama Gina i tu je Nađa. Kao što pa nastavno vidite, danas radimo jogu challenge, ali sa Nađom, ne sa Nemanjom. Koji je ovo deo, treći? Pa da, treći, ali je prvi deo sa tobom, sa Nemanjom imamo dva dela. Mi smo spremne za jogu challenge, tako da ostanite sa nama i pišite u komentare da li ste vi uspjeli ove poze, ako niste, jebiga. Ostanite sa nama, a? To lako, ajde. Ostanite samo da vidite kako ćemo se pokrišimo kao... Ču ja dole? Da. E, čekaj, sad da samo će da ne bude malo mešanije. Ako se slupamo da ne bude pum. Ako se samoš bežne tamo lezi, begu dalje. Znači, bit će vam tu negdje slika. Da, to ću da vam stavim ja slike da vidite koje poze radimo. Znači, to je lako, ajde. Radila. Da, ali... Ne, okrenji se na vamo. Okej. Tako, a? Šta je? Znači, ti mi staviš... Znaš kada? Znam. Tu. Znači, tu? Slabe noge, bolje ti mene bježaš. Znači, ne tako. I do grudi, onda ti meneš podigaš. To je to, čekaj, stani sam... Ej, ja ću od krevet. Znači... To je to. Znači, nije tako. Sad si me pustila. Ti moram opet, ja moram da se pustim. Ali ja sam lakša od tebe. Ti si lakša, na koliko kilo imaš? Ne znam. Dobra, ajde da moram ja tebe. Koliko kilo imaš? 60. Ja imam 60. Sve je vrađa. Si normalno ti. Dara. Nemo što se. Ti sad. Ispravi... Nemam šanse ovdje da budem. Pa nisi mi lako stavila. Jezo moj. Ti mora da si ispraviš da mi guraš ruke. Ne mogu. Dobro, uradila smo pozor. Uradila smo. Ček! Ajde, daj drugu. Dobro, to je lako. Oći ja dole. Ne. Dobro, ajde. A? Ajde, ti dole. Ja dole. Ajde, ja ću ovdje sam... Ovako. Jel' tako? Da. Aj, je to lako. Čekaj. Ja treba su... Da. Vatim izaru. Aaaaaaah! Pa nisi... Aaaaaah! Joj! A možda se kliza dole. I će nam odgledala. Like, share, subscribe. Ej, ja ću dole. Ne, ti ćeš dole. Dobro, ako padneš, nizam ja krivo. Ja padu na tebe. Ti mene možda držiš bolje. Dobro, ajde, čekaj sad. Što da se vidi dole? Ajde, idi spust malo kameru. Koja se mene padne kamera. E, tako. Pa da sklonim lazy back. E, da. Ako padne, jeba će mi još. Ali, moram ja ovo... Čekaj. E, sad da će... Moram spojiš noge. E, koši. Pa ne mogu da spojim kada ti... A koje da stavim? Ti ide, išto trebaš na kukove. Ajde ti dole, ajde ja što. Ako mi se ove noge želi, vidimo se u bolnici. Ideš na ovom zadat? Kukove, a već, a to što sam jedna gdje su mama? Da ja imam sam u noku. Ja. Nema ni sve. A brate, čekaj, stani, ajde, stani, opet stani. A moramo odiš na napred. A? Moramo odiš na napred. Na napred idem. Da, na tamo. Normalno ti, ne mogu ti držim. Možeš, nego nisam od zajde. Stabilna si. Dobro, ako udarim glavu u ovo. Pa ne možeš to udariš i ne mogu jale udariti. E, čekaj. Evo, tako sad, stani. E, tamo drži me. Čekaj, tamo drži me, nemoj mu. Ispravljam se. Stani. Čekaj, sad ću na 1, 2, 3 do vati noge. Dobro. Drži me. Držim. Stegi noge. Stegi noge. 1, 2. Gdje sam ja? Gore. Ti gore? Da. Da.
Čekaj, bre, šta te radim? Znači, čekaj, sam nekako to da sam... Ajde, skolimo za času pod da... Znaš, da se sam napisano. Gdje da veš? Tako. Skroz prava da to nekada. Dobro. Ajde, to je obrn. A kako ja? Ti na krevet se popne, ajde. Ali možda diz onako. Dobro, ja ću se jednom. Ne? Aha, tako da. Ajde, dobro, ajde. Ajde, prvo ti se ne može da ti hvati noge. Pa ja ti si mi napravo ukrenula. Ja to krenula? Da. Si normalna ti. Dobro, ja ću, ti mene drži pa ću ja da se pustim. Jo, jo, čekaj sad. Stani. Čekaj, stani. Ti ne skoji kost. Stani. Al moraš? Moraš još napred da ideš da mi dupe, bukvalno sam ne ovdje, a ne ovdje da mi sam. Pa dobro, ali ti stojiš i krš čekaj. Ajde. Znači, gdje da, ovdje da mi bude dupe. Da, bukvalno tu, malo na dole. Skloni tu kosu, klizam se. Ajde. Pa moraš se uspraviš. Da, budem. Još malo, još napred. E sad ispravi noge. Ispravi, e da, čekaj, ti moraš pravo noge. Ajde, pođu. Uspjela smo ovom plazu. Ajde, znači smo kada smo uspjela, ajde. Ali jesmo. Kuku, majke, je živa bila. A, to ovo je isto kao ptica, samo obrnuta. Stavi ovo. Ne, ne. Ajde, ti si dola, hapit. Ja sam dola. Pa ti ću pak dola. Znači na dupe i vataš mi ruke, daj. I podigne, joj, podigne! Nema šanse da te dignem. Nema šanse da te dignem. Nema šanse da te dignem. Ja ću pod tebe, dobro. Šanse, nema. Ja ću tebe, dobro. Ti te daš sam... E šta se veš kad se njom dobro? Ajde. Ček, stani. Ajde. Možeš i stane ruke, daj mi ruke. Ja te podignem. Strame, znaš li koliko mi je strame? A mi će mi klizam od ova. Nije, ne veze. Aaaaah! Mogu ti podijem? Tina! Znaš li šta si mi izabijala? Moram da ovo se razgibaš. Ajde. Da. Daj mi ruke. Abe, slovo. Daj klizam, ovo mi se jedi, ne. Abe, pa šta ti radi, bre? I tu je! Dobro, ovo se bude fail. Ne mogu, ne mogu da budem. Dobro, ne veći. Dobro, ovu nismo uspjeli poznati. Imamo ovo. To je lako, ali ja ću ovo, pošto ti ne moraš se ostaviš. Mo, to, to. Ajde, bigi ovo klizu. A šta sam... Idi još u napred sami. A ne, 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 nazad, nazad. Moraš još u veda sami. Idi još u nazad. Moraš još u nazad. Pa, kude? Pa ovako, brat. A želina, a ta proti se ispije, smo sve si za mene. E, tako. A ne si da je ovo sam jedan? Jes. Uvaki. Ček, stani. E. A bih nas ruk se. Dobre. Wow! I feel good. E, to možeš da me držiš. To je lako. Ajde ti povedam. A što ostavim to dole? Ne hoće. Ne boli. Ako me još sad nisam... Samo ispravi, ja ću vas ispravljati. Ako me još sad nisam slomila... Čekaj. Ajde. Moraš tu. Dobro. Podinje me i podinje me sve gore. Čekaj, stani. Ajde, podinje me. Stani. Stani. Ajde. Ajde. Čekaj, vremi, pa kome koske me bodu. Ajde, možeš, možeš ti to. Ja samo trebam da se spustim na tvoje ruke dole. Pa ti si radila već. Tebi treba ruke da budu tu, ovako. Ovdje. Da. Dobro. No je to! Gdje digni me? Digni me! Digni me, to sam. Tako prase.
I ljudi, to bi bilo sve za video, ako ste svi dobro sve gledali, like, šerite ako ste u mogućnosti i subite se na moj kanal i na nađen. Koji nema. Koji nema. Dobro, ima ga, ali ne izbacio video, nema veze. Tako da, vidimo se nekom naredu. Ja sam morala. I ja sam radila, ali nije normalno. Koliko puta smo pali, smo normalno? Polo videla je fake. Ljubim vas i volim. Ovo je polo. Ćao. Mua.